Prosto. Ovdje piše Kolmen. Ovdje piše Kolmen, Švarcika i ja. Denis je vas. Ne, ovdje Denis. Ne veze, bit će i ćevapa za ove debel. Mesići. Pukovnik je tvar. Pukovnik je tvar. Evo i treći. Oni grifuze samo jedu. No i tekuću jedu. Koga ste jedri? Nisu to kotleti. To se peče danas. Onda će biti jelo. Ekstra. Jelo za kljaju. Ne, samo jedu. Ja ću najel. Najel? Ja sad iste guram, isto. Ja baš pođe prizorno. Ja sad guram, isto. Pa ti imaš toga pun kurac. Koliko? Nema. Ovo što okreće ovo, Karilo. Ovo što kletamo, ovo je moj. Dobro, ja što klete isto. Pa, ovo je tu. Dobro, mi bilo svoje. To je moj. Napiši otimačina oko bijelog mesa. Ja, koji je tvoj? Pokaži koji je tvoj. Ovo je fora, to se ne peče na ulicu. Kaži koji je tvoj. Koji je tvoj? To! Je moj! Treba malo vode. Imao sam vina, crno, kostiče onog mogu. Gde ovo tu? Sam malo da izrežeš. Nabac malo na roštilj.